Poštovani gledalci, dobrodošli u informativnu emisiju Na licu mesta. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio da će odgovoriti američkoj ambasadi u Sarajevu, koja je objavila da zaključci Svesrpskog sabora ne predstavljaju odbranu Dejtonskog mirovnog sporazuma, već tvrde smišljeni napad. Promocija knjiga Vake se reči govore u Mačvi, Viđeniji Mačvani i Mačvani laju, ali nisu bezobrazni, autora Dragana Mlavrića i Milomira Filipovića u četvrtak, 13. juna, u sali Kulturnog centra u Šapcu. Kompanija Hemikal Agro Sava na danima polja strnih žita u Bogatiću predstavila sortu Quatrona i dve sorte Lima Grejna. U Šapcu sutra oblačno i nestabilno. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će odgovoriti američkoj ambasadi u Sarajevu, koja je objavila da zaključci Svesrpskog sabora ne predstavljaju odbranu Dejtonskog mirovnog sporazuma, već tvrde smišljeni napad. Aleksandar Vučić je u objavi na Instagram nalogu Budućnost Srbije AV najavio da će prvi put kao predsednik Srbije ambasadi Sjedinjenih američkih država u Sarajevu postaviti pitanje, ističući da mu je malo falilo da pomisli da neće komentarisati Svesrpski sabor. Američka ambasada u Sarajevu je rekla svoje. Sutra će dobiti odgovor. Prvi put ću kao predsednik Srbije da im postavim pitanja, a verujte mi, odgovor neće imati, iako se tiče baš Dejtonskog sporazuma, naveo je Vučić. Predsednik Srbije smatra da je problem u tome što nisu navikli da postoje nezavisne i suverene zemlje, kao ni lideri koji ne žele da se dodvoravaju njima, već da brane interese sopstvenog naroda. U urgentnom prijemu Šabačke opšte bolnice juče je pregledano 222 pacijenta. U hiruškom prijemu pregledano je 93, u internističkom 129, a na bolničkom lečenju zadržano je 16 pacijenata. Jedna osoba lakše je povređena u saobraćajnoj nesreći, a 6 u tučama, od kojih su jednoj osobi konstatovane teške telesne povrede. U porodilištu Šabačke bolnice juče su rođeni dečak i devojčica. U sredu 12. juna 2024. godine u 18 časova u svečanoj sali biblioteke Šabačke bit će predstavljena knjiga U raljama besmisla profesora doktora Vladimira Prvulovića. Sastoji se od 100 kolumni objavljenih u politici, u kojima je autor analizirao aktuelne društvene, političke i ekonomske teme. I sam naslov knjige bi trebalo da uvede čitaoce u ozbiljnije razumevanje naše i stvarnosti sveta u kome živimo. Profesor dr. Vladimir Prvulović je kroz svoje kolumne pokušao da doprinese boljem shvatanju uslova, razloga i posledica odluka evropskih i međunarodnih moćnika, kao i našeg državnog vrha. O knjizi će govoriti autor. Moderator programa je Nebojša Cvejić, bibliotekar. Promocija knjiga O govoru i ljudima u Mačvi, Vake se reče govoru u Mačvi, Viđeniji Mačvani i Mačvani laju, ali nisu bezobrazni, autora Dragana Mlavrića i Milomira Filipovića, biće održana u četvrtak 13. juna u sali Kulturnog centra u Šapcu. O knjigama će govoriti i profesor dr. Anđelka Lazić, primarijus dr. Predrag Tojić i autori. Početak je u 19 časova. Nakon promocija u Bogatiću i dvorovima, autori Dragan Mlavrić i Miomir Filipović Fića, Mačvani od pera, svoja dela prezentovaće i šabačkoj publici. Knjiga Viđeni i Mačvani svojevrsno je svedočanstvo od 750 vrednih ljudi Mačvanske ravnice, rođenih ili nastanjenih u njoj u protekla 3 veka, dok druga predstavlja zbornik lokalizama karakterističnih za to podneblje. Sakupili smo oko 4000 tih starih reči koji su Mačvani nekad govorili. I moram reći odmah da su te reči toliko poetične, toliko imaju te epike naše srpske, da su mnogo bliže našoj kulturi nego ove danas što se upotrebljavaju neki strani izrazi, pa da budem iskren, više od pola
naroda ovih koji žive ovde u okolini i ne razume šta je to, pogotovo kad to političari izgovaraju, a i oni sami ne znaju šta su rekli. Tu su i one, u politici neizgovorene, ali razmenjene na avliji ili ispred nje, obično govorene isključivo na uho onoga ko sluša ili pak na šoru, duboko ukorenjene u svakodnevni govor Mačvana. Ta knjiga Mačvani laju, znate kako kad neko nešto kaže, a da se nekom nešto ne dopada, ne mora to biti psovka. A on kaže, ajde nemoj tam da laješ. Znači, treba da prestaneš da pričaš nešto što se tome ne dopada ili to nije u funkciji nečega. E sad, to lajanje, kad on kaže, o, pa kako, on laje, šta bilo priča, znaš, laje nešto. E, a kaže, da bi rekao da je neko bezobrazan, kako je pravilo, on onda upotrebi slovo R, da bi bilo još teže, znaš, on je kaže brezobrazan. Znači ima neku snagu, to R ima snagu da je neko stvarno bezobrazan. Prvo izdanje knjige Vake se reči govoru u Mačvi izašlo je 2018. godine povodom 200-godišnjice Vukovog srpskog rečnika nakon 5 godina i drugo prošireno izdanje sa oko 4000 reči. O rečima kao svojevrsnim obeležima mačvanskog identiteta i naravi sutra će moći da čuju žitelji Prnjavora na promociji u Domu kulture, a potom i Šapčani u četvrtak 13. juna u sali Kulturnog centra u 19 časova. Profesija pozorišnog suflera veoma je važna za pozorišni život, a glumci ih smatraju podrškom u svakom trenutku. Posao suflera u Šabačkom pozorištu obavlja Maja Marović. Ne otvaraj! Stani! Sačekaj! I tako tokom svake predstave. Maja Marović, sufler Šabačkog pozorišta, skrivena od publike, prati i pomaže glumcima, ukoliko zaborave tekst. Sufleri zapravo sede jako blizu na sceni, to publika ne vidi, blizu glumaca, i ukoliko je scenografija dozvoljava, znači ukoliko je to moguće, oni mogu da šetaju iza scene i da se približavaju, da kažem, glumcima na određenim mjestima gde je potrebno čujnije šapnuti tekst, naravno da to publika ne čuje. U svom radu koristi posebnu suflersku knjigu u kojoj upisuje sve važne naznake vezane za tekst. Sufler u prvim danima ima najviše, da kažem, posla i najveći intenzitet kada dopasuje cele replike, rečenice glumcima kako bi se taj tekst učvrstio. Već od proba, da kažem, od tog nekog izvornog početka pravljenja predstave negde prepoznam kada i u kom momentu nekome će stati možda misa, u tom momentu možda potrebno mu dodati neku reč ili prosto postoje tu neke tehnike kojima i oni vladaju da nekada ni moja pomoć nije potrebna jer oni to mogu, jer svi zajedno u tom procesu učimo taj tekst. Neko će da nauči i tekst od svog kolege pa će replikom da zameni. Suflerski posao nije lak jer uključuje i posebno slušanje i intuiciju. Posao suflera se i sastoji u tom ponavljanju, konstantnom ponavljanju i vi prosto je neminovno da kroz neki proces i kroz neko vreme usvajate te replike u svojoj glavi i da to bukvalno ponavljate i da na kraju kada krene predstava i kada krene sam proces izvođenja pred publikom, vi bukvalno, barem kod mene je to slučaj, da ja to dosta dobro usvojim i da vladam tekstom zaista dobro. Glumci kažu da su uz suflera sigurni na sceni, a Maja je srećna kada može kolegama da pomogne u nezgodnim situacijama tokom izvođenja predstave. Kompanija Hemikal Agrosava uzela je učešće na danima poljostarnih žita u Bogatiću na kojima se predstavila sa svojom sortom, kvatronom i sortama Lima Grejna. Na danima poljostanih žita u Bogatiću tradicionalno učestvuje kompanija Hemikal Agrosava. Od 2015. godine kompanija je krenula u selekciju semenske pšenice i na ogledu poljoprivrednim proizvođačima Mačve predstavila sortu kvatrona koja se odlikuje visoko kvalitetnim zrnom i odličnim prinosom. Poslednje 3 godine imamo jednu našu sortu, u pitanju je kvatrona, prošla je mnoge testove, pokazala je zadovoljavajuće, da ne kažem odlične rezultate, jedna sorta koja se odlikuje visokim kvalitetom zrna, prvenstveno sa aspekta hlebnih karakteristika
Inače, pored dobrih osobina zrna, odlikuje izuzetno visok prinos. Tako da dve osobine koje proizvođači poprilično cene su sadržane u sorti Kvatrona i na zadovoljstvo proizvođača i današnjih domaćina koji prošle godine sejao Kvatronu i ove godine povećao mnogo površine pod ovom sortom. U narednoj godini mnogi proizvođači moći da kupe seme jer smo ove godine radili semensku proizvodnju ove sorte. Hemikal Agro Sava distribuira i dve sorte kompanije Lima Grain, Apilko i Alhambru. Apilko je sorta koja se prodaje u Srbiji preko 2000 tona. Sam podatak govori da zauzima velike površine, da su proizvođači izuzetno zadovoljni sa rezultatima, sa iskustvom ove sorte. Dobro rodi, dobar je kvalitet semena. To je trenutno najbitnije za proizvođače, a pored Apilka imamo i LG sortu Alhambra, jedna od retkih fakultativnih sorti koje mogu da se nađu u Srbiji. Može da se seje i do kraja januara, pokazuju odlične rezultate, ali ja bih proizvođačima sa područja Mačve preporučio da je seju kao i sve druge sorte u redovnim rokovima setve i tada će videti da će da rodi izvanredno i kod ove sorte izuzetan kvalitet semena, tako da da li se odluče za Kvatronu, Apilka ili Alhambru, neće pogrešiti, a njihovo domaćinstvo će biti zadovoljno i imaće na kraju pozitivne ekonomske rezultate u proizvodnji ovih sorata. Ove godine Hemikal Agro Sava obeležava 35 godina uspešnog poslovanja. U svom bogatom portfoliju proizvoda ima kvalitetne pesticide, a od 2007. odnosno 2015. godine radi selekciju semena kukuruza i pšenice i proizvodi kvalitetnu semensku robu. Muška rukometna juniorska reprezentacija Srbije nakon priprema u Šapcu seli se u Pazovu. Deo ovog tima su i sedmorica igrača Metaloplastike, a evo šta su nam o svojim očekivanjima rekli neki od njih. Već sledeće pripreme druge nedelje imamo tu prijateljsku utakmicu sa selekcijom B, pa će tu biti možda i smanji intenzitet. Tamo treće nedelje imamo dve utakmice sa Izraelom i nadamo se uz te dobre odigrane utakmice što najbolje rezultate. Sad radimo odbranu koja je najteža, za koju se najviše pripremamo. Odbrana je ključna. Priprema je teku dobro, naporno je, ali nadamo se da će sav napor da nam dođe dobro, da nam donese dobar rezultat i nadamo se najboljim. Da nas obiđu povrede na evropskom prvenstvu i bit će sve ok. Šta po tebi treba da bude najjača snaga i adut našeg tima? Adut našeg tima i najjača snaga treba da bude dobra odbrana, jaka odbrana, što dosta vježbamo na treninzima, najviše vježbamo odbranu. Nova generacija, prošle godine smo bili četvrti na tom svetskom, isto smo se ovde pripremali u Šapcu i da kažemo da je postignut veliki rezultat, biti četvrti na svetu. Ove godine ambicije rastu, sad vidjet ćemo kako će proći, sve zavisi da li će biti povrede i sve, ali najveća moguća energija i ambicija. Ekipa je motivisana, spremna, vredno radimo i super je atmosfera. Šta treba da bude najjača snaga Srbije na ovom šampionatu? Pa kao i prošle godine, naš timski duh, svi se družimo između nas, vredno radimo i to je to. Sedam igrača Metaloplastike, zaista jedna dobra cifra. Pa da, vidi se da vredno radimo u klubu i da se to pokazuje na spisku sad ove juniorske reprezentacije. Na predstojećem seniorskom evropskom prvenstvu u kajaku, koje se održava u Segedinu, Šapcani će imati svoje predstavnike. U četvercu na 1000 metara nastupit će Branko Lagundžić i Nikola Kovačević, a sa njima u čamcu sedeće i Miloš Stojkov iz Bečeja i Vojin Ruvidić iz Vojvodine. Deo stručnog štaba biće savezni trener Uroš Pavlović. Naši momci nastupaju u četvrtak od 16 sati i 10 minuta. I da pogledamo kako nas vreme očekuje sutra.
Šapcu sutra promenjava oblačno sa sunčanim intervalima, ali i nestabilnije vreme. Mogući lokalni pljuskovi sa grmljavinom. Jutarnja temperatura 16, a najviša dnevna 22 stepena. Bliži se sezona godišnjih odmora, a još uvek imate dilemu gde otputovati. Zbog prirodnih lepota, uređenih i ušuškanih plaža, odlične domaće hrane i morskih specijaliteta, Crnogorsko primorje je uvek dobro rešenje. Restoranski brend Konoba Akustik ima izvanrednu pansion ponudu u Sutomoru. Za samo 250 evra u junu i septembru možete 7 dana boraviti na moru uz pun pansion u jednom od najvećih i najlepših restorana Konobe Akustik u samom centru šarmantnog crnogorskog gradića. Ono što bih istakao da je to i prvi restoran, maltene je krenula priča Konobe Akustik iz Sutomora. Po kapacitetima smo možda i najveći, ja ću reći ovako neskromno i jedan od najboljih, aj tako da kažem, u tom delu obale, uopšte ne samo u Sutomoru. Konobu u Sutomoru krasi jedinstveni etnoambijent, odlična lokacija sa obiljem prirodnog hlada, kao i vrhunska internacionalna kuhinja. U Konobi Akustik čeka vas bogat švedski sto za doručak uz najukusnije zaloge Balkana, dok se na meniju za ručak svakog dana nalaze 4 do 6 specijaliteta domaće kuhinje. Večeru na obali mora će uz raznovrsnu gastronomsku ponudu posebno ulepšati nastupi orkestra uz akustične zvuke 365 dana u godini. Porodični smo restoran takođe, u sklopu restorana imamo i dečiju igraonicu. Tu bih dodao i kao bitnu činjenicu da mi kao domaćini vodimo računa da jednostavno svaki gost bude ispoštovan u pravom smislu te reči i da se osjeća ugodno u svakom mogućem smislu dok boravi kod nas. Smeštajni kapaciteti Konobe Akustik čine vile koje su savršen izbor za celu porodicu. Nalaze se na samo nekoliko stotina metara od plaže i posjeduju sve propratne sadržaje potrebne za maksimalnu udobnost tokom boravka. Svi apartmani imaju obezbeđen internet, dok je prostor oko njih ograđen i predstavlja pravu oazu mira i uživanja. Sutomore kao biser Crnogorskog primorja jedno je od najpopularnijih destinacija za odmor. Savršeni spoj mediteranske lepote i komfora uz svu neophodnu infrastrukturu i obilje različitog sadržaja. Sutomore je mesto koje će oduševiti svakog turistu. Dobar provod, dobra hrana, lepa plaža i more. Takođe su tu brojni drugi sadržaji. U okolini Sutomora postoji dosta, to manji broj ljudi možda zna, jako lepih, divljih ili polusređenih plaža koje se takođe mogu posetiti. Eto, sve ukupno, mnogobrojne su tu manifestacije u toku leta, tako da jedna priča koja je jako zanimljiva. Čarobna formula za savršeni odmor je Konoba Akustik u Sutomoru. Svoje letovanje možete da rezervišete na broj telefona 064 000 1130. Broj smeštajnih kapaciteta je ograničen. Tribi, najveći centar tehnike u gradu, nastavlja sa iznenađenjima za svoje kupce. Pored postojećih vidova plaćanja, od sada u Tribiju možete kupovati i putem beskamatnih potrošačkih kredita, do čak 24 meseca. Za sve informacije posetite nas na našoj lokaciji Beogradska broj 1 Dumača ili nas pozovite 063 111 58 87. Čekamo vas, vaš Tribi. Servis i prodaja online fiskalnih kasa i printera Neca Plus 015, Janka Veselinovića 21, kod vrtića Mladost u Barama, Šabac. Vršimo kompletnu dokumentaciju za vas. Elektronska fiskalizacija u roku od 24 časa. Prilagođavanje starih kasa. Podrška 24 časa. Neca Plus 015. Najbolji izbor. Poštovani gledaoci, bila je to informativna emisija Na licu mesta. Hvala vam na ukazanom poverenju. Ostanite i dalje uz naš program.